12,5 stepeni, trenutna temperatura u Užicu na predstavnom termometru termoradaru, relativna vlažnost vazduha 73%, atmosferski pritisak 960 milibara i duva južni vetar, brzina 1 metar u sekundu. Kažu meteorolozi da će u Užicu i okolini danas čitav dan biti oblačno sa kišom. Kako dan bude odmica, tako je sve veća verovatnoća da ti iste kiše bude. Negde, bar prema ovome što ja ovde vidim, oko podneva bi zaista moglo da je bude, a sve do tada i nekih sat, dva posle toga mala je verovatnoća. Najviša temperatura, slažu se Vedartom Brela i Republički hidrometeorološki zavod, biće u Užicu i okolini do 17. podneva. I u subotu i u nedelju potpuno sličan dan kao danas, i u subotu i u nedelju moguće da će kiša. Temperatura u subotu oko 15-16 stepeni, u nedelju do otprilike 18 stepeni. Od ponedeljka konačno lepše vreme, mnogo više sunčanih intervala, dani će uglavnom biti suvi, mislim na ponedeljak, utorak, sredu i četvrtak, iako će u utorak tokom dana biti i slabe oblačnosti, ali će dani uglavnom biti suvi, temperatura u ponedeljak do 24, u utorak do 23 stepena, u sredu do 24, u četvrtak do 22. Brzo su nam se koščice ohladile, će biti u ponedeljak, utorak, sredu i četvrtak da ih ugrejemo. Inače, za sredu se najavljuje i pojačan vetar, brzina 6 do 8 metara u sekundi iz pravca zapada i jugozapada. Toliko o vremenskim prilikama,